Rekli su mi da je ovo najljuća paprika koja može da se nađe kod nas. Mislim ću prvo samo da je gricnem. Nije ljuto. What? Fuck. O! Šta je kurac? Dobar dan, dragi ljudi, vi gledate Fox televiziju. Ne mogu. Ok, danas udarim jednu veoma glupu stvar, a to je da pročitam knjigu. Gde mi je knjiga? Znate kako svi živi, mladi, stari, non stop kao ja, omladina ne čita dovoljno knjige, pa pušite ali to nije sve. Ovo je vid za sve one koji su subotom ujutru gledali Top Shop dok čekaju da počne Zmajeva kugla. Da. Ok, da vidimo šta to čitaju mladi u današnje vreme. Ponovo čekamo lift, a telo mi bubnji od iščekivanja. Šta? Kristijan mi drži ruku i u ritmu mi prelazi palcem po zglobovima. Da, nisam naglasio da ovaj klip verovatno nije za one mlađe od 18 godina. Svaki pokret mi struji cijelim telom. O, želim njegove ruke na sebi. Dovoljno me je mučio. Ne mogu. I šta se desilo sa trenutnim zadovoljenjem? Promrmljala sam dok smo čekali. Ono nije prikladno za svaku priliku, šta? Od kad? Od večeras. Zašto me toliko mučiš? Vraćam ti milo za drago, gospođice Stil. Zatreptala sam prema njegovom prelepom, ozbiljnom, očajničkom licu. Daj mi malo vremena, molim te. Šta je sa promrmljavanjem, jebote? Da li samo tu zna reč da koristi? Promrmljala sam. Zaječao je i konačno me poljubio dugo i jako. A onda smo se obreli u liftu. Obreli? Šta je obreli? Onda smo se obreli u liftu i pretvorili se samo u ruke, usta, jezike, usne, prste i kosu. Želja gusta i snažna struji mi tel mi pomračuje sav razum, gurnuo me uza zid i prikovao kukovima, sa jednom rukom u moje kose, a drugom na bradi, držeći me u mestu. Posjeduješ me. Njegove reči su opojne. U svom vrelom i prevrelom stanju želim da mu iscepam odeću. Joj, preznio sam se. Ali zbog vrućine, ne zbog jebene knjige. Šta još ima ovdje? Znaš li koliko me napaljuješ? Molim se, zadahtala sam. Ok, dosta. E sad, ono zašto ste stvarno svi kliknuli za ovaj klip je ovo jebeno sranje. Što su slušilo ovako, ali vjerojatno nisam trebao da stavim napolju da stoji. Rekli su mi da mi nije pametno da pojedem cijelo ovo sranje, iako sam to hteo. Tako da ću da pojedem negdje da ovako, tako, da. I onda ću opet da probam da pročitam jedan deo knjige. Ok. Nisam još ni zagriz. Pauza. Treba mi nešto što mogu da ispljunem ako za svaki slučaj i morao sam da uzmem lavor. Zato što mislim da je to pametno. Ovo je deo koji ću ja da pojedem i mislim da neću da vadim seme. Ok, možda ću malo da izvadim seme. Još mi gore usne. Ok. Šta je ovo? Jao, majko! Ok, znači da. O, Ana, promesio je. Šta?
Želim tu u svom krevetu, ne ovdje. Dođi. Aaaa! Plačem. Ana, možda si spremna. Ana, jebem ti majku, ne mogu. Mlijeko. Još to nisam otvorio. Otvori se. Koji kurac? Ajde u to. Što ne prestaje? Nikad se nisam zaljutio ovako u životu. Još uvijek je vrelo. Tu sam toliko parče uzeo. Drhtim. Fuck. Mlijeko bi trebalo da pomaže. Zašto ne pomaže? Curi mi nos. Suze. Neodoljiv si. Napućila sam se. Jesam li? Upita zaljedljivo. Klimnula sam glavom. Pa nemoj mi skretati pažnju ili ću ti zapušiti usta. Volim da ti skrećem pažnju, pošaputila sam i tvrdogli... mlijeko! Deco, nemojte da jedete ljute paprike i da čitate 50 Shades of Grey. Sa svakim uzdišem boli sve više. Ovo zvuči kao rečenica iz knjige. Dobre, preživio sam. Ok ljudi, to bi bilo... boli mi stomak. Ne mogu da pričam. Ok ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala svima koji su gledali. Ako ste novi, kliknite na like. Ostavite subscribe. Ne, čak i obrnuto. Ako ste novi, kliknite na subscribe i ostavite like. Toliko od mene. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Šta god da napravim.